zaista mi je zadovoljstvo da ispred Doma kulture Pirot kao organizator ovog prvog festivala Domova kulturi ili Centara za kulturu mogu da vam se obratim. Dugogodišnja je želja nas u Domu kulture, a verujem i svih vas koji se bavite i koji radite u centrima za kulturu, da i mi dobijemo neko krovno udruženje, jer za razliku od svih ustanova kulture koje imaju svoje neka krovno udruženje i koja se godišnje se viđaju više puta, mi nažalost vrlo malo se znamo, tako da je ova prilika da se upoznamo i da možemo da razmenimo mišljenja, programe, da možemo da stvorimo mogućnost da napravimo neko naše udruženje kako bismo mogli u narednom nekom periodu da radimo, da organizujemo neke festivale, da napravimo, kažem, neko naše udruženje što na lokalnom, što na nekom nivou Srbije. Verujem da ćemo u svemu tome uspjeti. Ovo je prva godina, naravno sve to ide malo polako kad je prvi put u pitanju, ali nadam se da će narednih godina biti mnogo bolje. Hvala vam što ste došli u Pirot i nadam se da ćete uživati i da ćemo uraditi sve ono što smo planirali. Hvala vam. Dobro večer svima. Dozvolite mi da vas pozdravim u ime Fakulteta dramske umetnosti iz Beograda i da se pre svega zahvalim domaćinima Domu kulture iz Pirota i svima vama koji ste iz čitave Srbije došli da budete deo ovog prvog festivala Kulturnih centara Srbije. Molim vas takođe da mi dozvolite da se zahvalim Ministarstvu kulture Republike Srbije, čiji su predstavnici ovde večera sa nama, kao i gradu Pirotu. Ove dve značajne institucije su pokrovitelji ovog našeg prvog festivala, a njegov cilj je, kao što je kolega Ćirić rekao, naše povezivanje i umrežavanje. Fakultet dramskih umetnosti sa gradom Pirotom sarađuje kratko, ali sa velikim zadovoljstvom, počevši od prošlog leta kada smo zajednički napravili uz veliku pomoć meštana sela Temska kraj Pirota prvi festival dokumentarnog filma Bistre reke, na koji vas pozivam da dođete 14. jula, tad bit će drugi po redu. A posle toga je usledilo potpisivanje protokola o saradnji, za koji su neki mislili da će ostati samo mrtvo slovo na papiru. Međutim, umesto toga usledio je za sada još uvek kratak, ali verujem da će biti veoma dug niz zajedničkih aktivnosti. Najpre smo u Beogradu imali veliko zadovoljstvo da ugostimo profesore i učenike gimnazije Pirot, učenike koji pohađaju smer sa scenske i audiovizualne delatnosti. Jedan broj njih koji su bili gosti u Beogradu večeras je sa nama ovde, a danas su vas dočekivali i ukazuju vam ono prvo gostoprimstvo u Pirotu, pa vas molim da ih pozdravite jednim aplauzom, oni su tu za nama. To su dragi mladi ljudi koji uče da budu naše kolege. Potom je usledio festival FIST koji je izveden početkom maja meseca ovde u Pirotu na gradskom trgu, pa evo danas počinje ovaj festival kulturnih centara i onda ponovo Bistre reke na koje sam vas već pozvao. Ne pričam ovo da bih hvalio ni fakultet ni Pirot. Mi smo prosto rešili da nešto uradimo i radimo to svim srcem, savjesno i na najbolji način koji to znamo i umemo. Ovo pričam da bih pokazao način na koji Fakultet dramskih umetnosti može sarađivati sa lokalnim samoupravama i ustanovama kulture. I da možda podstaknem i nekoga od vas da nam se obratite, da razgovaramo o mogućim idejama, o mogućim problemima, o mogućim zajedničkim poduhvatima, i da na taj način mi budemo deo ove mreže koja će, nadam se, večeras početi da se stvara. Još jednom vam svima hvala i želim vam uspešnu mrežu. Ja se zaista nadam da je ovo samo inicijalni skup, da ćemo imati kao rezultat neku nacionalnu asocijaciju kulturnih centara koja će sarađivati, zajedno aplicirati kod države, kod međunarodnih donatora, ali da na kraju svega toga ne budu samo projekti i neka sredstva koja kroz projekte idu, već
da oni konzumenti kulture, a to su naši građani, tako širom Srbije, zaista imaju neku korist od toga. Kada govorim o Pirotu, moram da kažem da mi je drago što smo pioniri. Mi smo danas u Pirotu i ovo je prvi susret. Međutim, mi, čini mi se, u poslednje vreme ozbiljno računamo na kulturu, ne samo procentualno budžetu koliko dajemo novaca. Reći ću vam da samo ove godine 463 miliona dinara se ulaže u infrastrukturu u kulturi. Zahvaljujem se državi i Ministarstvu kulture što renoviramo Dom vojske koji ćemo staviti u funkciju kulturnih aktivnosti dalje. Sami smo izgradili malu scenu iz našeg budžeta, malu otvorenu scenu, ali opet Ministarstvo kulture tu došlo i podržalo i opremiće tu malu scenu razglasnom opremom i rasvetom, a mi ćemo se truditi da kroz godine koje dolaze to popunjavamo programom. Gradimo sajamski prostor koji će inače biti rezervna varijanta za sve kulturne sadržaje na otvorenom, kada padne kiša i u zimskom, periodu primarna varijanta. I eto to, mislim da je za grad veličine Pirota iznos koji je impozantan, ali je meni mnogo važniji pravac koji mi želimo da krenemo kada je kultura u pitanju. I zbog toga sam veoma srećan što ste danas ovde, što ćemo sutra, ako bude bilo prilike vremenske, da vam pokažemo sve to i da razgovaramo kako zaista zajedno možemo da sarađujemo ne samo ustanove u kulturi, već i gradovi, a na temu kulture, kulturnog nasleđa. Mi sa naših 600 ustanova mislim da imamo kapacitete, a siguran sam da i vi to takođe, time takođe raspolažete. Pozivamo vas da nikad više ne prolazite kroz Pirot, već da u Pirotu svratite, jer ovde imate kolege i prijatelje, i da ovo ne bude nikako prvi i poslednji put da se vidimo. Kao što reče malo pre Milica, ajde, neka ovaj festival bude ovim otvoren i želim vam svu sreću. Hvala.